Da, Halo? dobro večer. Halo? Da, reci, Ivona ovdje. šta treba? Molim? Šta hoćeš? Kako? A? Alo, Da? reci, ko Ovdje. je? Ivona. A? Ivona ovdje. Ivona, Ivona. pa reci šta hoćeš. Vidjela sam te na fejsu. Na fejsu? Pa dobro, nema veze, rajce. Aj na kafu. Aj na kafu. Ko? Rajka. Ko je Rajka? Pa neka Rajka, otko znam, ne javlja se ko je. Ivona. Ivona, koja Ivona, Bog te jede. Ne znam ja. Što si broj sakrila? Ivonice? Nisam. Jeste, sakrijen je broj, pa vidim ja. Kako? A? Kako vidiš? Pa vidim. Pa vidi se. Pa ne vidi se. Pa koja Ivona? Alo? Alo? Reci. Hej, Ej. Dobar dan. hoćeš na kaficu? Pa može. Pa kad smo mogli? A? Pa može na kaficu kad hoćeš. Pa može li odmah? Ma odmah može. Ja sam uvijek spreman. A ko je to? Ivona. A? Ivona. Ivona, koja Ivona? Koliko imaš godina, Ivona? 27. 21. 27. Pa ne bi rekao, to ima oko 12 godina. Nemaš više od 12, svijenja po govoru. Daj tu drugu što te podgovara. A ko te podgovara? Pa ko? Niko? A pa čujem ja glas. Promijenio malo prije drugčiji glas bio. Daj babu. Pa nemam babu. Ma imaš, čuješ kako ti šapće. Molim? Pa šapće ti na ovo. Izvinite, gospodine, mama mi je umrla pre 2 godine. A? Umrla je pre 2 godine. Baba? Da. Pa ne bi rekao. Pa možda je umrla, imaš drugu. Nema. Ona je umrla u ratu, nažalost. A? Reci babi nek dođe na kafu. Ovu što je živa. Ona je mrtva u grobu. Pa jes jedna, nije druga. Nema 2. Oba dve. Hoćeš na kafu ili ne? A? Hoćeš na kafu ili ne?
nije još ona kopelja. Rekao nek dođe na kafu. Rekao Ilka? Da. A? Alo? Dobro večer. Molim? Dobro večer. Hoće doći baba na kafu? Možemo li imati odnose? Odmor? Ma kako? Kako? A? Koliko imaš godina? 27. 27? A ko te podgovara? Aha, Mama? mama. On ima 67. Ko baba? Mama! 67? Baba umrla! Pa mama koliko ima? Pa 57! 57? Pa nije mama zabaciti. Da hoćete mamu? Može, daj. Daj na telefon.